Ej, čao ljudi, live smo, samo treba da podesim neke kontrole, upali sam live, eto, samo da počnem, zato što sam rekao da ću početi kasnije, već 19 minuta, ja mislim, tako nešto. Tako da ljudi, idemo, igramo PUBG, samo moram da promenim neke specifikacije, tu. Slika od Apexa, ovo ono. Samo minut ljudi. Sad ćemo sve rešiti, upalio sam live da ne bude da sam ispod škapi zbog toga što sam rekao pola deset, a upalio sam sada. Samo ljudi, izvinite sad što ne pratim komentari da li vas ima. Samo da vidim nešto. Ne treba mi to. Samo opušteno ljudi. Da, antivirus se aktivirao. Samo minus ljudi, moram i drugara namatati. Koliko glasna ova muzika. Tan taran tan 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 taran tan. Zovemo drugara. Ne mogu da razim gdje se ona menja. Tap, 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 tap. Ćao. Moods. Veliki pozdrav za sve gledalce i za Moods Workshop. Idemo. Samo minut ljudi, samo minut. Igrat ćemo samo polako. Samo uživaj brate, pozdrav za Jocu. Samo brate da mu pošljem jednu sliku. To je par slika da može čovjek da uradi nešto. Samo opušteno.
Samo opušteno. Mora da idem, brate, da na tenis pik da se javim, brate, Maretu. Rekao sam mu da ću ući. Nina, vidi da mi izbacaj. Čekaj. Ne znam što nema sliku, jevem, sunce šareno. Sad ćemo vidimo, čekamo brata. Connected, sad vidimo li tu brat naš. Evo ga. Zdravo braće moja. E brate, u lajvu si. Ha, idemo. Idemo, malena. Kaj, rokanje do zore. Pa da. Ti ješ sutra na poslu. A? Ideš ujutro na poslu ili? Javi. Ej, tu sam, čekaj minut, brate. Ajde, ajde. Brate, radim drugu, je, znaš. Pa boli ti kurac, da ti možda već što ćeš. A pa jebi, brate. Ti? Ja ne radim ništa. Ja ne idem u školu. Što, šta ti je? Šta mi je, počeo nam raspusti. Au da, ova mladovina, brate. Zajebanci. Da, da, vama je opuštenci. Boli vas u... Ha? Ha? To je šera monolista. Šta mu radiš, brate? Pa evo, ništa. Tu se zajebam, tako. Zajebavaš krizu. A tako nešto. Voli to. A jebi ga, doslovno mi ovdje, ja dan sam. Tako. A znam, brate. Uđe tako nekad jedan drugi znovu, sada. I zajebancija. Voli to, brate. Što ne mogu preko telefona ovaj disk? Ne mogu da pošaljem liku slike i to ti. Jebim ti posao. No sad ću da uzmem podlogu ko cijel stoje, znaš. Šta ćeš? Da uzmem podlogu ko cijel sto, cijel sto da im bude od podlogi. Kako će to biti ekstra? Šta te voli ovo, brate? Manji se ti. Šta te boli, Tuki? Da. Ajme sad čekaj 5 minuta da napravi samo sendvič. Ajde, brate. Aj, vrte. Kaže, ja sam Jocin čovjek, pozdrav za Jocinog čovjeka. Igramo ja i Vlada Ristić, bre, iz Miletića, vaš šta mu, Miletićanin, znate ga 100%, Vlada Ristić. Zna ga pop, Jocin Burazer. Hvala da vidim gdje je taj Vlada. Ajde, daj da ubacim, jebem ti, family. Tako, dozvol, odobreno. Idem još ovdje. I otvoriti ovdje, ti nećeš tu, nego pomeriš vamo. Nina, gdje si Nina? Nema nam ga Mare, nema nam ga Vlada. Znate li Jocu Ristića, ne znate ga? Thank you.
Gdje si rode? Šta igraš? PUBG. PUBG, nego treba s drugom da igram, a njega nema nigde. Hoće da vidim kako treba klom za Apex, da stavim da skida. Stavi, brate, Apex skini, brate, da ti pokaže stari čiča. Kako da, treba da se roka. Opere. Aaaa, koliko mi glavu rza, brate. Jebi ga, ljudi, sačekajte, igrat ćemo samo da nađem drugara i krećemo i da podesim neke kontrole. To mi treba, brate. Oj, jo, brate. Ja bi ovo mogla teran lagano, znaš. Treba 6 rama, ja imam 8. Treba i3, imam ja i3. Pa, ako možda teraš, skini volu. Šta treba skinem? A muda moja, skini Origin i onda i sa Origina skineš Apex. Koliko se skine Apex? A, brate, otko znam. Puno pitaš. Koliko se ti skine? Ne znam, brate. Joca, jt. 1, 2, 3. Koliko bi bilo jebeno ja i ti streamujem Apex Legends, a? Pa ajde. Skino bi samo... Šta je, skino bi samo ti se neće. Samo da ne treba 6 sati da se skida. A brate, otko znam koliko mu treba, jebi ga. Znaš da znam. Jebem mater. Igrat ćemo ga večeras. Sutra večer, tačnije. Čuješ? Dobro, šta ti kažem. Skini i stavi sada se skida, brate, i posle samo urokaš. A tu mora, izgubit ću onda im u Fortnite, Apex. A bolestan je im u Fortnite. Šta ćeš izgubiti, majstor? I... Loši, ja ću da igram, ali nema već, skinut ću opet se. A, bravo. Stavit ću, kako skinem onđi, kako piše to? Evo ga, Vlada me zove. Ej, Vlado. Ej. Namesti mikrofon samo. Ne čuješ se još, sad ne čuješ, ne čuješ se, ne čuješ se, ne čuješ se. Ne čuješ se, ne čuješ se. Kako se ovo skidao, tri pičke mate. A stavi nek ti se skida, brate, pa kad ti se skine, skine. Ne znam da skidam domaćin, ja. Bo? Šta kažeš? Ne znam da skidam domaćin. Vlado, šuškola ti pa je stala sada. Sad nešto lupkaš, pomeraš ga, ali se ne čuje. Šuška je jako, ali ništa se ne čuje. A te jebe, taj mikrofon pa te rastu. Da te budem čuo, Vlado, ja ću ti reći. Sad samo šuška, sad je stalo. Ja, mora se skin Origin, a to? Mora, Origin da skineš, pa onda preko Origina skineš Apex. Ja ušao sad na Origin i kao Apex je tično gdje je. Možda... Ne, ja. Ne znam, vrati, ja skino... Skino... Ne znam, skinem Origin, ne znam kako, gdje ideš? A, ukucaj, vrate, na Google... Na Google Origin... Download i izbacit će ti sve, vrate, mili jebat. Ti ko da skidaš... Božje slovo. Ne radite, vlada, i dalje. Evo
Se li navestio? Ja, da, stavio se. Da se skida origin. Gula se brzo skida. Neće kompjuter da crkne. A te vlada prca to pa te rastura je. Idemo ekipa, samo dva gledalca, Nina. Sada viš kad krenemo da igramo, vrati, šta je rok? Vlado, reci nešto. Alo. Evo, čuješ se. Evo te čujemo. Čuješ se, čuješ se. Šta? Na 10. A šta ti je bio problem? Pa ništa, sad sam na kameri. A, sad će se sve čuti, vrati. Sad će sve. Ajde, pičko. Jedno moram na kameru da upalim. Čekaj, da sam ovaj na koji... A ne mogu kameru, ne znam da upalim kameru. No device vam, kako sad... Jao, da, ti si imao problem s kamerom. Al ne znam zašto. Mislim, do sad je radilo sve super. Marko! Status. Marko? Slabo te čujem je. Skype status check. Slabo te čujem, Marko. Marko. E, čuješ? De ideš na YouTube, ono beš da promeniš sliku za live? Gledaj, sve živo si zabrkila, dođe. Dobre, ne gledajte se. Učistiš ovo se živo po bacu. Jel je, Mare, Mare? Ja stavljam ovdje, ne mogu se. Reci, evem te, samo čujem žužu kad se upališ. Nego, katastrofa. Nekako me ovdje speša, jer to bila nam. Zašto nije čekao? Šta? Pa dobro, što vas je bila sva mala smarala s igračkim. Je bilo dobar rizika? Da. Jesi se igrao? Idemo, Nina. A gde ste slagali? E, Marko, to sam čuo. Gde si? Jeven, te ustaje. Hoćemo da mi telefon. Čiji? Moj. Kako kameru da aktiviram? Viš, ja moju mogu da aktiviram. Mogu, džavola, ne ja moju ne mogu. A šta, ne možem? A, kao nije pronađen jedan uređaj za aktivaciju. Pa i meni isto to piše. Možda zbog verzije Skype-a. Čekaj, kao saznaj više. Aj, probaj da me nazoveš. Na video. Stani. Mamo mi je. Ne mogu da ode nazad na video. Kamera ugaša. Ja odmah... Ne mogu da te nazove na video, kamera je onako, uopšte nije... Ne mogu da je kliknem da te nazove. Ajde da se nađemo vamo, bro, u Google. Evo ulazim. Aha, evo, gled, zahtijem ići posao. Zahtijem sam ti posao. A ujebete signal sa netom, ej. Mene? Da, evo, vidim tvoje ime. Mani je Keva i Daca pričaju na 2 metra. I onda... I onda se mešaju zvukovi. Aj, na mjesto da igramo duo, bre, nemoj da... A, duo. Ulazi, brate. Ček sad ću. Što si me pisao, Arco? A, brate, kako da promenim onu... timelapse, kako da promenim za live? Pre si mi objašnjavao, nego sam zaboravio. Šta? Da, promenim za live. A kako da promenim ovaj, bre... timelapse na live-u? Timelapse.
Ma, brate, ono što si mi objašnjavao sliku glavnu, da stavim, znaš kad ti izbaci da snija live, pa ti izbaci tu sliku, onako. Aha, a ćeš da staviš kao ono sa igre, to? Da. E, onda ugasiš tu, imat ćeš onako oko, ja mislim, i klikneš na ono oko da piše prikaži ulaz sa ekrana, ideš ono na igre. Ama na YouTube-u, na mom kanalu. Aha. Uđi, vidjet ćeš sad, kad mi izbaci, samo ti izbaci onu sliku od Apexa, tu sam bio stavio, ja igram PUBG, sad glupa, stavim tu sliku, moram promijeniti. Si ready? Jesmo, evo. Me pokazuj mi ovaj, da si promijenio? A nisam promijenio, hoću da promijenim, jevim te. Brate, uđe samo. Ono sliku. Gore. Da uđem? Na YouTube jednu sliku. Ideš studije za autore. A, da, čekaj. Kako piše YouTube? Jo, Sunny, ti si šao od YouTube studija. Ajde opet prođi ovdje. Još jednu, vamo. E, sad smo onda išli ovo. Ajde da porastiš veliko. Da smo onda išli u pizdu, mate. Gde ideš, analitika? Dalje. Epa, ne velja. Da porastiš velika. Aj, si si uredio. Evo. A gde idemo, ono studio? Studio za autore. Čekaj minut, aj jebem ti. Nemo upaljen mi TeamSpeak i ovaj Skype i OBS za live i PUBG, sve mi popaljeno. Što hoćeš da uradiš? Da stavim ovaj sliku za ovaj live, drugači. Početno. Gde idem bre, ja ne znam, jebem ti, posao ti je. Znam da smo išli ono skroz gore, išli smo YouTube studio beta. Da. I kad uđem tu, gde onda? Stream je uživa. Stream video. A kod tebe je to drugačije, zato se kod tebe beta, ja sam stavio za kuda obiš. Evo, kod meni ima stream uživo tu, da idem da pratim uživo što je. Da, i tu ima sliku, pa to meni stavlja. Nije, tu nemam sliku, tu imam, pratim live komentare, gledalce i sve to. Pa tu ideš, ideš dole, samo promeni sliku ispod toga. Gle, jes majku mu poljubi. Kaki si divljak, evo, što mi nisi rekao. Savić u privremenu, mada treba mi stigne jedna sličica, a pola. Letimo. Vlado, vidim ja i pričam i vama se dopisujem. Odlično. Gde ćemo, Vlado? Bemli. Ma ripaj tu, ajde da isprobam. Ajde. Aj odmah dole tu. Ne znam na koje beleži. Ne znam ja. Neće ni prvi. Ajmo... Ja idem ovde... A, dobro, ja moram... Dobro radi live, brate. Meni, a? A. Mora da radi, brate, koliko sam pare uložio u ovo. Glupo da ne radi. Izlomio bi godno. A jebem tu... Green trace dobro stavio, znači tako lepo slika. Pa da. Ne bi to da je kompjuter, bi to da je internet. Tvoj internet je već ovo. Mislim, grafika... Vidi, veruj mi, brate, koliko i... I grafička dobra i komp, toliko ti treba i internet, to što kažeš ti. Ajde, šta seckaš? Šta je, Vlad? Zajebao ti? Nešto mi secka, nisam grafiku na mjesto, svi nešto trljavo. Pa možda ti u fullu. Nije. Kod mene neko dolazi. Jasno. To se ti ide u pičku, mate. Ušto voli što se čuju koraci lepo, jeven ti posla. A će biti, uff! Ano, odvalio neki skumpari sam, Vlado. Gde? Evo ga ovdje. Vlado, dolazi ako Boga znaš. Tu sam.
Tu je pre... napred. Vam odvalio, brate, imam bandaže. Pazi, možda je u kuću už. Uf, ima ih više. Ja se healujem. Možda je tu iza plave kuće. Pazite, ja sam ga pištoljem iz roka. Secko ti vaju. A secko bi ja, brate, da je sve ovo popaljeno. Evo, čuj mi. Idu prema tebi. Ne. Sad ću da im tetku izvrnem, samo da ih vidim. Pazi da te ne roknu. Kroz prozor. Sada bi ja da se obuhali. Ne secka puno, a? Da, e, ako gledaš čet, jutri ti laje. Svoja slika, znaš to te uče interneta. Šta mi je upaljena? Ako je upaljena na... Ako gledaš na drugom monitoru live i radi ti live onako slika, da. To uče, to uče bogot. Ok, sad ću mi to da reši. Vlado, čuvaj me, minut. Jesu slomili staklo. Ide stavno samo časkanje, priključi onaj chat, onda priključi... Ma da, časkanje i čao. Da, samo ugasiš ovo volno. Evo što ti kažem, ja ću ti govorim da li dobro radi meni. Tu su, Vlado, viš da nas napade ih bombama. Pazi, mora se popnu ovuda, ne mogu drugde ući. Tetku ću im izvrat, samo da ga vidim. A sam ga pištoljem bio odvalio. Vidi ga ovaj Lego, prpa, a? A ne vidim ih, majkin ga nabijem. Jao, brate, a dobro, ima ih dvoje. Penju se. Gde da se penju, odvalim čelo odmah. Evo ga, penju se. Bravo. Tu je još jedan, Vlado. Penje se. Uuu, brate, ja sam ga odvalio u čelo. Čekaj. Kako, na F? Na F. Ma nema niko, to je, ako si namestio duo, onda samo dvoje. Uuu, brate, mili. Znaš li šta je, bata, bus? Jebem ti kako. Idi ti kod ovog drugog. A ne, hoće pumpere sve muze. Čekaj, stani, jebem. Znaš li ti da lutaš, Vlad? Ne. Šta će ti... Aha. A sam im izvrnuo tetku, znaš šta sam im uradio? Majke mi, pogledaj na live-u. Healuj se, Vlad. Tu su, ne idemo dok ih sve ne pobijemo. Ma daj vre, vrati ti ganj nazad. Ko? Oj. Ja nisam uzeti tegan, jao ti mi uzeti. Šta će? Na guzicu da ga mete. Brate, ajmo da lutamo. Mo, čeka da se na healujem, gled healu. Eve gu moja konzerva, Vlado. Pivo mi ispade. Ode preko puta vamo da lutam. Ići. Kako me bio ubio pumpar, koliko krvi šiknulo. Evo ti je pancer level 1 ovdje, ja sam uzal level 2. Ja sam mislio mrtav u najvi. Nina. U krugu smo, ako je ovo krug. To će mi 15. Nina. Kalaš, bato. Evo ti je pancer level 2 ovdje. Ide lepo, a? Laj. Radi jedu keo. Vlate, ti si mi jedini administrator, ti i Johnny. Miksu sam izbacio. Koga, malo mi neće ti. Da, i ja znam zbog čega i neću opričam nikome. Ali mi ne treba, vrate, takav administrator. Da. To je bombardovanje, Vlada. Šta kažeš ti? Kad mi neki pojedinci rekli sad u drugim tim kad nema nikoga. Ma pa lako. Mora da lutamo, Vlada. Ja imam kalaš. Nema MP. U MP imaš. Ajmo vamo u neke druge kuće. A dobra igrica, a? Ali ti secka. Stavi na lovu sve, brate.
Ja mislim da je meni na ultra, ili nije? Sad ću reći. Dok se razradi, brate, ne secka, nije mi secka opet, osim od tega. Nije, na low mi je. Sve mi je na low, brate. Tako i treba. Zato što po petici lige ne može da igraš na high. Oni to se može ti zastekao u set fighta, dođi ti je pol pa sve. Tako ti opet sjedaš sve na ultra. Ma znam, znam. Jedan ne igra na ultra. Znam, i Munđer čak igra na low sve. A jedan kompjuter je 60 puta jače sve. Znam. Šta? A kaže, pričamo da treba da se igra na low, zato što kažu da se ovakve igrice igraju na low, pogotovo PUBG. I Munđe ima, i Munđe isto igra, brate, na low, a ima 100 put jači kompjuter od mene. Munđos. Evo ti SKS, SKS. ŠBB. E, ja naviko ti markujem, onako je ne mogu. Ti ne vidiš ovu pušku? M24, brate. Šta će, nemam što. Snajper. Idi gore, imaš gore SKS, tu. Aj, jao, brate. Ovo je pumparica jedan. Gore imaš SKS, gore na terasu. Popneš se niz kutije te, bravo. Ali ne znam da, ako imaš metko, bit će dobro. Šta imam i kalaš i opa mi treba municije iste. Nemam. Nema vez, znači ću. Ajmo. Ajde da lutam ovdje još dok smo u gradu. U stvari nismo u krugu. A dobro, tu je krug. Pa sam isprilio podbolu sa svinja jedem za kompjutera. Brate, kod mene ovdje sve izmrvljeno. Kod mene? Šta je? Izmrvljeno sve ovdje za kompjuter. Dalje moguće sam bacio. Evo ti pancer ovdje, prvi level. Ne imam pancer drugi. Ovo je bre, kaci ga ja pancer. UMP brate. Imam kaci. Jebo mate. Bacim UMP. Na buče. Dobro. Naćiš. E da, to je fora, ako baciš pušku, bacaš i odmah one nastavke. Mora da skidaš sve, se jebavaš. I na B menjaš da li ćeš naš automatik ili ne. Čujem auto. Sakri se. Uf, motor. Evo ti vektor ovdje. Čip. Doće vamo 100%. Neće ovdješ. Ja ću staviti na single, vrati. Aj, lutamo, vrati, to pa čiramo. Polako idemo ka krugu. I lutamo koliko može. Brate, kako ide live? Štek. Evo ga lik. Auto. A se zapalili, ej. Za malo da pukl. A, brat, hoću da naviknu ovu igricu, znači obožavanje. I dobro, evo ti ovdje isto drugi level. Pancir u bomba. Ajde ne počne. Kako ide live, Remi? Ja, kao voda lagno, baš i dobra slika. U, puta 8, brata, imam M24, Vlado, ja sam na konju. Zona nas je prošla na vez. Krenula. Uvijek, čekaj, dođe, nek ti sto opasno. Kako je trljava, brate, ovdje nešto nisam radio. Kako mi nemamo neka kola, brate? A, pa to je bio problem, mene. Ajde, ovdje se jere, imam. Ti koči, a? Ma ne, nego nađem izlaz odavde, gledam.
radi 700. Stinka, ajde bre. A jesi namesio ovaj grafičku? Koju grafičku? Ma, Vladi kaže. Požuri je vam te. Dobro, u istoj smo liniji, samo što ti malo dalje od mene. I na kuji je, onako kriviš se. Jesi igrao uopšte ili ti ovo prvi put sada? Pa jesam igrao na onaj tvoj. A da, ali stojim tu sad, to ti prvi put, ali? Da, da, da. Dobro, malo dok navikneš. Je, vod, kako ne mogu apisu da klizam onako i da neke... A mi čudno... Ju, a da, skroz drugačije. Kako stavljam pušku, brate, u džep? Na C ili X. Gle, mogu first person shooter. Znaš? Ma znam, možda namisliš da ti bude ono prvo lice. Kako nemamo neka kola u tri lepe? Boga mi, ova će bude jebeno do zone. Da vidim koliko treba, ovo imamo 2 minuta fore. Pa da, samo što ću ja crknu poker. Uhiluj se, brate, evo ti ovde first, nema. Evo ti first ovde. Uzmi, donesi. A, brate, jebem te ja. Evo, idem, ajde. Evo ti. Čekaj. Požuri. Bacio sam, ali dva sam bacio, nema veze. Nema veze. Vratit ćeš mi jedan. Razmislit ću. Ajde, nemoj si pizda. Evo ti. Hiluj se, brate. Dobro. Dobro, polako, nema ništa. Ne mogu polako, doći druga zona će krenut. Ja moram sam ahilom, brate, inače mi krv ode. Ode krv. Trči Vlado, ne, mani loot. A mora da vam liraš. Sve ovo štikle, samo ovo zadnje ne, a? Šta kažeš ti, Remi? Sve štikle vam, samo ovo zadnje ne. Ne razumijem te, šta sve štikliraš ovo zadnje ne? A ne znam o čemu se radi. Evo te puce. O, skida Origin. A brzo se Origin skine, Apex se malo duže skida, jebem te, a staj nek se skida i ćuti. Evo skida mi se Origin. Ja moram se najhilnije vlada ovdje. Evo se ja moram izađem iz zone. Jebem ti posao kola, neka pod hitno da nađemo. I pravac u onu zonu idem. Pazite, ne deknu odande. O, moguće. A sad oni isto idu po kraj zone. Šo su? Remi? E? Live ide lepo, a koliko ima gledalaca? Dvoje. Jedan, a? Dvoje. Opušta. Idemo lagano. Vlado, samo da odigramo par partija, da se uštosamo i to ne. Što trećiš tako po meni? A, krete, nešto me srbi oko. Drogiram se. Čuti? To je avijan, jebam u tata strinu. Ni ne. Na koju maćeš pušku? Na X valjda, ili na... Pa da, ja mislim, jeste. Uzirat ću laj da sam ovaj skinu ovaj. Može. Krenula zona, brate. Ma da, traži kola neka mrtva i jebem ti. Ma nema, bre, ko to ovdje da nađeš ko... Riđu pandu, evo. Ako su svi pokupili kola, jebem im strinu. Evo da nađem first aid. Ako uspe, evo da pandaš. A ubit ću se, brate. Jebem ti, a najviše mrzim kad igramo PUBG i trčimo u zonu. Pa nema, će trčimo tako dok nas ne ubiju pokerovanje. Moram čekaj sad skine mape, kako ću se prepaziti? Neka seš puno, druže, malo. Ne znam ja koliko ima. A, pogledaj, brate. Ljuta maslina. Ima kupim onda i Battle Pass u Apexu, bilo kod bi bilo da ne... Da, ima Battle Pass u Apexu, to mi isto mora da kupimo. A treće kupimo ovdje u PUBG-u što nam treba nego u Apexu, ali vidjet ću.
Ja, Vlado, jebem ti zonu mrtvu. Šta lupaš tamo? Startu, brate, da se krenu. Ti pa vamo. Evo, oči ti sliči. Iži. Kako je lepa samo. Baš je sik. Sici, boj. Brate, gađaj se negdje. A? Šta da je pravi? Jo, puc, ajmo ovdje dole u kotlinu, brate. Ja ovo zono, gdje si mrtvu ti strinu, ja ošurim. Daj neki traktor da ga je. A jeste, frezu će uzmem, onda bežem. Nek puca. A nek puca, bolje se na healu i gled koliko health imaš. Nemaš, aha imaš. Ja sam u zoni, idemo, ali na. Odao pravac u neku kuću da se zatarabim, vrati. Idem neko lado pivo dode. Ne sam. A tebe gađa? Ne. Uf, mene gađa. Uf, mene gađa. I noko. Uf. A, znam i od... Ja ti imam ja Skype na kompjuteru. Dobro što imaš Skype. Ne znam odakle gađa, brate. Jebem ti, tetku mrtvu ti jebem. Ovamo negdje baci iz... Ne znam, brate, znao sam. A mrš u pizdu materi, ne vem ti mater. Što je, zato mrzim ovu igricu. Ček da imamo dakle nagađa. Ne može, vidiš. Može da vidiš. Brate, bio je pizdi materini. Pa iz zone. A jebem ti. Posao mrtvi ti je, a ne bi ga vidio, mrzim ovu igricu ja baš zato da... što ne mogu da ga skontam gdje je, brate. A kad gledam Munđi i ove, oni kad igraju, brate, ma ne mora... Dobro, oni igraju 100 godina, brate. Al kako ga skonta, brate, na 100.000 metara, on samo jednom pogleda ga, zna gdje je na pamet. Dobre sluške. Ja sam ready. Ja sam djavo. Ja sam ready. Evo. Samo vatra vrati. Kako sikro nastavim? Neće, brate. Prosto ovdje... Pa, public ID. Šta je to? Šta te muči, brate? Pa, ovo public ID. Dobre. Kad hoću da napravim account na originu, šta to znači? Ne znam, brate. To znači first name, a šta last name? I ime i prezime. Aha. Idemo, Vlado, box. Šta first ID, jebem ti ID, mrtvu maju. A tu upiše neki nadimak, nešto lupi, nešto, brate. Ja mislim da moraš da imaš jedno veliko, jedno malo slovo i jedan broj neki. To sam ja mučio muku da napravim. I šibo sam te na mrtvom. Ne, teo sam da se popnem na go.
Pa evo pičku materiju, to su sudici quest. Evo Vlado, minut. Daj ovo sunce ti jebe. To je kao značiti na mapi. A šta je ovo to? Ne znam, brate. Više? Hoćeš ovdje da idemo? Ili ne? Ajde. Skači. To ti je tu meso ovo na brdu kao neko. Ne, ni na nilo. 60 FPS. Ne, ni na NPS. To znači si moto mafije. Ne, stvarno, ne zajebam se. Ne, ja znam, brate. Kako si rekao, security? On. Security, on. Ne, ja znam, neka zaštitna šifra, šta li, otko zna. Security port. Ma, nešto tako slično. Jevo, tu ga sam sletao. Brate, nema ništa. Ovdje nema ništa. Mrak. To li si ti? Ne, ni na. Bajte mi se čine, ne, neki kod. A u svakaj bude krenula me smara to. Vlado, ovdje ima nekog 100%. U stvari nema to s ti. Imaš nešto? Vidio ga mali. Vektora. Nina, ja nemam ništa, Nina. Evo ga security kod. Koji si majku ti jedan u pičku? 7-1. Bombastik. Može to što mi da posluži. Connect. Get start. Bam! Napravi taj Steam account, bre. Napravi ga. Imam pajsere. Koji sam ja pajsere. Imaš ovdje pancer level 2 dole. Apex. Pa dole, pogledaj. Apex Legends, to? Da. Šta idem, land tu... A valjda. Da, to valjda. Stavi, klikni i valjda se počne skira. Ma gdje ti je vre pancer? Jeste. Ma dole vlada je RMT. Ma dole sam. Ja ću ja to saskio, to ću ja sutra. Kako se zove za te dole? Aca, VIP, velikim slovima i jedan na kraju. Ide, ja mislim Aca, donja crta, VIP i jedan. Imam UMP vladu i zajeban sam. A sve je veliko. Ja ne mogu nađem ovo. Da, da, a idemo vladu, nađemo kola, neka idemo u zonu, zajeb. Čeo da nađem, brate, pancija, gdje si ga ti vidim? Ajde, dođemo, pratim. Jest. Slikati Apex, kao, da. A, gled. Da, Apex. Kako ja sliku ostavim? A crna neka u univerzumu. Daj da. Kola nađi, Vlado, neka, ajmo ka zoni. Aha, evo ga, viš. Pa joj, sik jebote, pa ovdje možda staješ sliku. Kako sam sliku opravljim, pičku me. Ne znam, vidiš na tvoj profil pa tamo negdje. Izbaci ti neku stranicu na Google i onda tamo ideš da menjiš. Vlado, znaš kako da, vidiš na live-u, ne znam da li gledaš live. Upali na telefon pa ćeš vidjeti. Skroz iznad mape imam kao neke kontrole kao moje. Kako to da skloni, brate? Stiuš. Ja sam izašao. Zađi po čovjek na vrata što ti vidiš. Ne, Nina. Nina, mnogo Nina. Imam UMP pumparicu, jebem tigricu. Ja sam ovo vektor i pišli. Brate, ako ovdje ne nađem... Čujem nekog unutra. Paco. Evo minut.
Gde on od? Minut bre dolazi ovde u kuću. Koji vam gde? U tu veliku zgradu? Da. Ovako jebem te ja. Evo ih vamo, Lado. Evo ga. Našu pičku maternu, taj tamo desno je skoro gotov, Lado, ima i levo i desno. Ne vidim ništa. Ne. Mamu jebem, ne vas, mora se naučio malo. Nisam vidio ovog drugog, brate, uopšte. Pa čim je jedan tu i drugi, brate. Neću duće više igrati PUBG Mobile. Ne mogu. Stavio sam sliku, čuješ? A, naksim. Odliš. Ne, Nina. Gaming TV je slika. Vlado, kad ćeš kameru da namestiš? Pa ne znam šta je uključena, pa više ni tebi ne znam. Mene bolje da ugasim. Možda mene neće zbog ovoga OBS-a što mi upadem. Pa nije, nego zbog, neće ti zbog, ne znam. Nemam pojma, ja upalio sam, ne brate. Sve, to su dušmani, Vlado. Moram da reinstaliram ovaj Skype na tarpiranje. Možda ga nismo update-ovali, koji će ga znati? Aj, čekaj sekundu, sad će ja doći brzo. Čekaj minut, sad će. Mislimo nešto. Ko ti mi gledaš, ti mogu spavaš. Gledala. Evo me, Vlado. I uzeo sam ove bežične slušalice, lakše mi snima. A i udobnije su. Kad ideš, donesem posteljinu. Šta je, tu će spavaš na stolicu? Ko Juk, onaj Amir Hadžić. Jesi gledao? Jesi gledao Amira Hadžića kako spava na stolici gamerskoj ovaj. Spavam tu, kaže, radim tu, ne idem odatle, jede, pije, sve tu radi. Da, to sam gledao. On je car. Ne, Nina. Vlado, gdje ćemo? U vodu. U vodu. Zaviti, a me šibu, prišli sam jedan. A ko je ti djao bio? Ne znam, prišli sam sve. Mala je aparat, ne valja, pa si u tripovo da mi nešto. Došao kući, sve je normalno. Jebam li ga, Vlado. Gde ćemo bre, skačemo, preleti smo celu mapu. Ajmo. Gde je? Ripaj. Ajde. Gde je, to nemam pojma. Ovako. Ovako, pravo. Pa vidiš tu, na sredini, ta velika stena tu. Na mapi malo udaljena, ali to je to. Brat, sam srećan. Od kad sam uzao grafičku, brate, nema da mi koče. Live-o i ni snimanja, brate, kad snimam ovako jače igrice, malo na OBS-u, brate. Pre kad sam imao... Čuvaj se, malo.
Priča u tu kuću. Kako se zoveš na Skype? Ne znam, brat. Našao sam sve ovdje. A mogu ja se zovem na Skype, ti ide gdje ti pitaš manje voće. Šta kažeš, Remi? Da si ja odobraj sa tim pitaš ti da odobraj na Skype. Zatvaraj. Ja ih čekam. Čekaj, Remi, ne mogu sad. Dobro, pa dobiš mi. Ja bi ga Remi, izvini, ne mogu sad slušati. Mislim, pričaj. Ne. Daj metkove, jebote, čekaj, nemam pušku, ne uzimam sve. Evo ti, ja imam za mene samo. Imam kalaš i pumparicu. Sad ću kalaš mozak da im razbi. Sad oni lute, brate, mi se uštekali kao pičke. Evo ti kalaš ovdje s municijom. Imaš tu pušku. Evo ona automatska pumparica. Evo ti ovdje šanžer onaj za UMP. Čekaj da se nahila. Ja ovdje nas prate. To mi radi, a to mi radi. Evo ti ovdje metkovi ti tvoji za UMP. A to nije UMP, znaš, to je nešto drugo. Ali liči na UMP. Gdje su ovi cigani da im jebem kevu? Evo pucao se. Gdje si šarža imaš? Evo ti gore ovdje sam ja. Čekaj metko da te pitao. Brate, 200 prostorije, ne znam gdje sam jeba. E, čujem nekoga. Gdje je dole kod nas? Samo se štekam ko pizde neki. Gore više imaš vrata na okolo 200. Evo me, idemo napolje, gdje ćemo? Idemo napolje, ja izdaš napolje. Evo ti first ovdje napolje jedan. Uf. Ne, evo ga gore, jebem ti mamu, evo ih ove kući ovdje. Ajdi bro, pizdu lepu materinu, gledam 3 dana, ne mogu da ih vidim, jebem ih usta. Viš da gledam na mapi? Da. U tu kuću. Gore, na gornji sprat. A jebem mu mamu mrtvu. Ako uspijem da dođem do tebe, ako ne, nek mu ubiju, volim ovo. Čekaju te, vjerovatno. Eno ga vidi gore. Gore. Kako igra tako, nije mi jasan. Gore, vrat. Znate, mora da učimo ovo 20 godina. Nešto malo postaje. Ja na veri lov stavio sve. Evo stavljam sve na veri lov. Boli mu. Kako
Dobić copyright zbog tebe jedan to muziku. Možda dobiješ copyright, ako staviš Iroko Janka i toga što te... Znaš to? Šta mogu da vidim? Copyright od Janka i ovo pa kako se baci pras. Ma nek dobijem njih, volim ovo. Ma, za njih mi je lako. Samo ti meni reci di zlag ekstra. Idemo Nina. Sada mi se malo veselije ponoša. Stavio sam na 60 FPS. Stavio na više, sad ću sve manje. Kako si uzeo? Aha. Ne, Nina. Bej. Aj pivo jedno. Stani, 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 na sve face te neko pogodio grudo, bijelo s njima. Jebim li ti sunce, ja. Kako ne mogu da te srušim na guzicu? Da mi skecaš. Ja, majko moj. Neko ko mala mapa, brata, kad slepiš... Ne znaš gdje ćeš. Jevo, man. Brate, ovdje pučeš dva dima od ovoga i pa i ne znaš gdje si. Gdje ćemo? Gdje hoćeš, brate? Usta mi magla. Ajmo... Ajmo tu negdje sa strane, skači. To buho blizu. Nema veze. Ovo je tri kuće ovdje strane, pa ćemo se na kraju popeti gore da rešavamo ove majmune. Brate, mora se naviknemo malo. Znaš kako, ne bi igrao, ne bi menio svaku igricu. Pa što mi secka kada skaču? Ti bi naučio igrao. Ti igraš Apex, šta se odrasilo? A dobro, sad ćemo malo da igramo, a nije to stislet. Sad ćemo da igramo Vlado ovo dok ne naučimo, volim ovo, nećemo da menjamo igrice. Znaš? Čekaj. Pa što slabije ima igrice, ovo? Pa znaš što je sve što je? A jebo, šta je? Gdje je? Šta je? Age. Age. O godine. Nemam pojma, vrati. Šta? A, nešto mi govore, da li znam šta je age, valjda, šta li? Age, godine. Game, to ti je koliko dobro, znaš da pričaš u igrici. Godine je. Dobro, dobro, čuo sam to, vladi. Evo ti ovdje holografik. E, neko je ušao, brate. Što ti? Brate, nabuđio sam moj pet. Dolazim, dolazim. Napuca na mene. Kako ekstra plavi mi nišan. Remi, šta biješ po toj tesaturi ko majmu neki? Kupio sam te. Ne znam. Sad ću ja dopalim majda da te rejdeju. Moji fejns. Tu su gore negdje vlada 100%. Ma jeba će im tetku, budu li mi ubili opet onako ciganski. Čujem ga. Ja sam tu kod tebe. Hoću da uđem kod tebe. Remi, ne lupaj po tesaturi, ne čujem ništa, jebat ti.
Lik ko drogiram, brate, izlupa s celu tastaturu. Evo vam se čuje. Nije brate, ne znam kako ja igram, ja sam ti pro okej izredio, imam malo. Čučni bre. To su gore, Vlado. Ovdje vamo, samo ih lociramo koji su kući i jebemo i tetku. Ali se jako čuje koraci kad dolaziš. Evo puce. Polako, ne puce na nas. To su u one kući gdje smo mi bili. Gore su nas pratili, verovatno. Evo ga ovdje, ej. Gore nas pratu na terasi je. Mene nije vidio, ali sam ga izrešetao. Evo ga, tu je. Nokvana. Ima ih još tu, pazi se. Idemo unutra, četko. Nemoj! Jedan je napolje, Vlado. Eto ga dole. Pobjegao je unutra u kuću. Nije pobjegao u kuću. Ide negdje dalje, polako. Ma daj, igricu ti jedan. Kako nije pulisao, bre? Ja ti kažem da ne ideš unutra, evo. Mrtvi su, su svi mrtvi to, nema ih više. Su, gore su, brate, gore. Evo ih si lazi. Nukuo sam ga, ne seri. Bravo, ubij. Evo dvoje to, a? Ne znam, vjerovatno, evo ga, ne! Mršu u pičku materinu. Jebate, ubijem dole da, jednog, vamo jednog. Ovo meni je ispalio metak. Jo, sad bi ušao s pesnice, bi pobio sve. Kaže, polako naučit ćemo, polako, Nina. Treba polako ileti, nemoj da ulećeš, jedna kuća tamo, brate, dva sklada. Polako. Nina. Remi. Ako te budemo dodali na Skype, hoćeš i dalje lupati tako. Koji, ko vo? Nemam pojma, brate. Mogu ja da smanjim na Skype mikrofon, ja mislim. Eto može. Ajde, brate, nađi me. Ti što gleda ono... Ko gleda Muđu? Neki je Rajna ovo sigra. Pozdravljate neki oca. Ej, ja se zovem Aca, malim slovima odvojeno VIP. Na... Ovo je Skype. Vidite ko Black Wanda na live. I oca, brat, pozdrav za i oca. Čuje se, ne. Molim. Šta ću ti dodam? Ajde. Ajde, dodaj me, vem te. A ovaj treba drug da uđe i on na Skype, da prekinem, da ne pričam s ime na te ispikao s tomo na... Ajde, si Marko, gdje si ti rođena? Sad vratno šoku čovjek što je očin ti rođen po istoriji, ali što si hvala djevojci, djevojci ti ispala velika faca i ovi, dovoljno ću ti jako čestan rođen. Svako ćemo čuju sveći rođen, što je zdravi bra. Ajde, zao! Ajde, si mi dodao, majmune. Kako? Sve malo? Mhm. VIP. PUBG slika ima četiri, ona, tiganja na sebi. Pa tu, da, pa ja ti imam za prijatelja. Aj, zove me. Aj, ja. Ajde, konju. Gdje ćemo, skačemo, znači? Gdje, aj. Ja ću da izvijem sa ovog TeamSpeaka.
A vidiš Vlado gdje sam označio? Da idemo gore, Vlado, a? Vlado nije tu. Ej, evo ga jedan. Evo, opusti se, opusti se. Sad će on. Ajde, Vlado, ne znam gdje se priča ovdje na PUBG-u. Ne, a bravo, jebote, f te jebalo. Ušu pičku mate, otvorio sam, brate. Pa dobro, 200.000 metara gore, pa ja ne mogu da verujem, jebem ti posao. A, brate, sam imao sljedećem 2,5 godine. Gdje se pali mikrofon, usrni. Vlado, me čuješ? Vlado. Vlado, jen. A, ovako se pali. E, Vlado. Čekaj, sad, ja sam te dodao na Skype-u. Ne znam što, aj sad probaj, evo stavljam te da te dodam. Prihvati, dodao sam te na Skype-u. I daleko si otišao u pičku, a ja otvorio padura na Lado. U pizdi materim, tražim te da upali mikrofon. I sistem fu, jebem ti fu, srno. Ne, Nina, ne. Ajde, Vlado, evem te prihvati. Čujem te, Remi. Evo ga i Vlado. Sad, gdje je Vlado? Tu si, Vlado. Si na Skype-u, Vlado. Pa čuo sam ga bio, evem te, rekao je čuje i... Pa, čujem ja tebe. A, preko igrice me čuješ. Odlično. Držiš taj TeamSpeak non-stop. Ne držim, nego možda namisliš da ti bude aktiviran. Znaš, CTRL i T. I staviš i budete aktivan. Čekaj, evo zovem ga. Recim da ga zovem. Zovete Remi, ovaj drug, da te ubaci u grupu. I ako hoćeš, upadaj. Vlado, smo samo mi sleteli ovdje. Ugasi, Aco. Aco. Evo, ugasit ću samo polako. Je li ima i on PUBG? Nema on PUBG, ali zovete na... A ti... Odlično. Ugasi to sam. Ugasio sam, evo. Ali tebe gađa neko? Mene. Ko je pucao onda? Što ne znači da neće. Tu ima neko, ima neko 100%. Nemo da bežiš. Nemo si pizda. Šta to šušti, brat? A njemu. Šta? A šušti ti taj kurec. Nešto kao kompjuterac čuje, otko znam. Tek sad će nemoći. Sekunda. A, imaš ono uobično, ova? Ja imam nju i onoga... Kako se zove? Na T. Jest. To mi ga nije bogotac. Ja nemam, sad si ti. Ne, manje. Smanjio si. Moraš upraviti. E pa kad misli da retard neću ja. Brate, opušteno, mi ćemo ovo da uštrbamo. Pa nije to, evo, brate, kad neće i onda se duri, brate. A šta ja da radim? Čekaj, Lado, jebote, ne mogu te navati. Hoću ti, ja ne mogu sebe da navati. Šta da radim, gdje da idem?
E, imamo ovdje auto, onaj buggy. Odlično. Daleko zona, a joki nije. Ja ću uvozim tebe neka ruke. Dobro, slažem se. Znaš kako je ekstra voziti buggy iz prvog lica? A joj, desi, kako dođem do tebe? Nikad. Ali ekstra voziti iz prvog lica buggy, to nemaš pojma. M762. Ne, ni na. Ovdje imam neko... ovo bolno. Ima neki loot za mene tu. Ma kakvi. Ništa hoće. Naš sam optički puta 3. Šta je bilo vlada? Gdje si? Či idemo u bagi? Neće s tebe se vozim. A kad ćeš? Ovo čekaj da siđem. Evo me. Ujo. Ajmo. Dobro da si naš. Opa, fill auto. Kako nemam za njega nešto? Ajde bre. Evo ti munice za kalaš izbacio. Daj. Unutra imaš, kako iz prvog lica brutalno. Gdje si baci? Ovdje unutra. Ovdje unutra. Evo ti ovdje. Tu je bilo. Šta si vre ti pacijen? Ja sam tu je bilo. Ajmo. Vozim u krug. Au, ti voziš. Aj vozi. A nina. Ko ti dade volan? Samo da me neko ne skine ko majmuna u pičku matka. A znaš kako stojim, glava mi gore kod dobaš. Gle koliko bagi je sad, a nije ovo smeće. Ja mislo bagi. Česme. Ovo nije luto na bjela strane. Imaš nitro na shift. Gle džipi, naćemo u džip. Nekako nam je sigurniji, a? Na pičku, man. Nije, nina. Čekaj, ala, stani bre! Idu u pičku, crni dim bljuje. Uuu, ovo je oštećen. Što? Par metka i upali smo se. Ja sam oštećen bre, a nije on oštećen. Ti? Pa da, gledaj mi helte. Očeša me malo jebote, gledaj ovdje mi sve. Jebote, gledaj stvarno. Sad ne izlazim dok ga ne u ruču puci. Ja, ček se sad krije me neko promaši mrtav sam. Vrati nam da veran je. Malo me očešao i ode sve. Pa nisam te očešao s kolena. Jeste, nina. A to je ružno i ne valja. Malo jebote me... Pogledao me zadnji branik i odaš mi healthy. A bukvalno. Što se kačeš na kamiju kad ne znaš da se voziš? E pa jebi ga žurz. Ovo lutano ovdje, mamu im lutali da Bog da. Nina. To je bro. Šta je bril? Ko je to uleteo kod divljaka? Ja. Retardir.
Kako su ekstra uradili optičke nišane, brate, kao fokusiraju s polja, onako kao mutno okolo. Ma svaka im čast. Ko je pravio, lepo go napravio. Ne, ni na, ne. Ajmo u kola. Čemo peške? Ajmo malo bliže u krugu, brate. Što ide? Nina. Auto unutra gravira nula. Kako ja? A mora da idem okolo da bi... A ne, što sijaju štop svetla. Ne, Nina. I rade i kilometar skazaljke, znaš? Ja? Kilometar skazaljke rade. Unutra koliko idemo, ala šibamo, ne. Ima mi spadnek. Ima kraj spone mi spadne negde. Ali si bre, ovaj se dimi već, tako da pazi. Gde se dimi, si pijan bre, on je crne boje. Imamo drugi kabriole tamo. Ja bre, ću udariš u kanister, majmu mi jedu. Neću ima ručno. Nina, Nina. Šta je bre? Gora te neko šamario, tako kaže. A cu! Zato što si smanio mikrofon da mi ne, da vam ne bi brujalo. Dobre, šta kažeš ti kad kažeš aco? Ništa, brate, podjašam mikrofon, ja se prvi to sad gledam, aco ti ništa. A se loša čuje. A, loša se čuješ. Imaš mikrofon iz doba Đure. Evo ti metko i zakalaš ovdje. Od Tita. Da, mikrofon stari od Tita. Jeste. Stari od pola države. Papa koristio te. Papa. Ja nam si na Very Low, vrate, znaš kako ružna grafika. A? Ja nam si na Very Low grafičku. Znaš kako ružna. Što se to radi? Ne, Nina. Kaže, moda sam. Meni je na lov sve, ali do jaja. Grafika. Ja imam brdo metkova, vrat, za pištolj. Imam dva nišana na... Na ovome... Na emiki. Vlada, nismo krug. U, jedno bolji auto. Bolji auto. Šta bolji auto, kabriolet, na nas neko prdne, ima nas ubije. Ja vozim po šume. A gdje ti ovdje vidiš da je ovaj zadimljen? Kako ti si pijan. Ja teraj, ajde vidimo. Ne znam kako menjam mjesto. Ne možeš, mora da izađeš pa dođeš. Aha, evo. Uje, a se ovaj tvoj čuje. Ne, Nina. Idemo pogrešno, ajmo nazad. Nina. Moj driftuje. Na space ti je ručna. Nina, bege, Nina. Gdje ćeš jebem te u volan, bega. Beži jebote, papa. A sirena koji šlepera. Ja sam ovaj parkirao. Nina. Ovdje se nešto zadimilo je. Ba, moj izgleda pljuno malo nafte. Ste prdavci, prdavci. O, evo ti level 2 pancir. Imam. Ne, Nina. Osam puta skup. Gdje će ga staviš na dupe? U pozicu. Da stvarno nema gdje. Gledam snajper. SKS, traži. Ja ću iskočim kroz prozor, pa nek pukne dušma. Vidite, gdje smo mi od zone? Ajmo još malo da uletim. Če ulete, evo ti torba level 2 ovdje. Ajmo. Nina. Našao sam šlem level 2. Čekaj bre, jebem te, samo da se voziš. Idemo duboko u zonu. Idi dušmaninu. A.
Ćuti ne spominji ništa. Gde ja da idem? Rađaju, brate, o... Ja neću da idem kod tebe. Isti djao, znaš kako biju, ovo je strašno. Odi vamo, Lodo, kod mene. Prejuri kolima. U kuću sam ovdje. Da dođem kod tebe, a? A gledaj se u kući, gledaj se u kući. Jebem i tebe i kuću. Če dođeš ovamo? Ne. A jebem, to moram da idem kod tebe. Jebot onaj ko mi te dao. Prš, ja vam ubiju ko majmona. Što čuje? Pa ja hoću kod tebe dođem kolima. Ovaj moj drift, to je mater mu mrtvo, jedan gled, gled, gled. Vazi bre, jedan i gore, brate, lomi to. Ustati, mrtvo. Evo ti je level 2, kaciga. Jeste lepo očepili, a? Evo ih. Samo da ga vidim, jebo sam mamu. Kako oni tebe gađaju, videte mene, ne vidim. Ne vidim gde su imam puta tri jebove i majke. Ko znam gde su jebene i mame. Eno ga. Ne ga vidiš? Vidim ga. Pa sam ga dun u glavu, vato, nema pojma. Beži. Komu jebe mate? Dvoje su na, sad ću reći, na 80. Ima veliko drvo, oni su kod kamena. Gore, a? A. U, tara ih neko. Tačno na 85 kamen ispod drveta ka nama. Ako nisu promenili mjesto. A, vidim, jenik, jenik. Bravo, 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 tarih. Idem ja u ovu kuću, ovdje malo sam se pomerio. Ma šta ću da skinem, daleko se, bro, dajmo. Pali, pali u auto, ajde. A se taru, brate. Ne, neću taj, brate, gled kak je, pa imate pogode iz pizde materina. Izbušili mi gumu, mamu im bušili da boga. Aj jebote, kreši da te. Ja odo. Pa će odeš daleko se, taj jau. Oću, viš da ne mogu me pogoditi. Jao, ispašće mi amortizer, jao. O jebote, ali gađaju čoveče, ovo real. Izbušila mi guma. Jede mi se ratkapna, Nina. Ali je smiješno, a ekstra rade amortizeri. A džabe? Ovo je auto, samo što ne pukne. Koji? Ovo je moj. Meni se žulja ratkapna. Ova felna. Ali ekstra, Nina. Samo ne znam dok li će bežimo. Idemo u kuće. Ma ja sam ušao. Gle ga, jebem te, usta mrtva. Dođi vamo, nisi u krugu, jebem te ja. Sad ću da. Ručna. Bravo, ac, udarim u stub i skinem mu se healthy. Au, ide neko motorom. Ovi su se izlomili. A sam ga skinuo, jebao sam mu mamu. Kaže, jesam. Dakle bre, gledaj me čeko. Mrš pičku mate. Ja šta da ti radi? A gde je bio? Ispred mene brat. Ma dole. Samo gledaj sad star, kako stari čiče igra. Jao majko. Znaš kad će ovo? Čuti. Šta ne možeš da naučiš da igraš? No neće ti on dođe, brate, samo me lutuje tamo, jebao sojke. Ja ću mu doći glave.
Soj tequila. Na tebe mušice idu. Muškice. Gde ste ubili jeba sebe? Tu ste ubili. Liza. Viš gde me utrpkao. Liza tamo iza brda. E, jeven ti, seme, pleme. Šta je sada li? Nisi trebao da iskačeš, izbučena guma, izbučena, ali smo pobegli. Mislim, ja sam bar pobegao. Čuti. Tu dođe Nina. Ustvori bar vrate. Uzmi se taj... Šta da uzmem? Ništa, kvaca mi se pivo. Navrno pivo. Pa sam očepio jednome mozak. Idem ka njima. Svoj tequila. Ne deli se, udarit ću u glavom od zid. U vas roke vam. Evo ih i oni tu. Šta ti je majmune? Ovo je sam udara. Gle, gle. E, budala. Eno je gore, gledaj sa ovod. Gledaj munici. Mamu ti je, munici. Mrk. Spusti dole. Još, tu. Još dole. Glo, on par metka i gotovo. Skinu mi šlem. Kume, sobališe mi kap. Kako tako igra, brate? Ja gađam, tri dana ne mogu ništa. A, smara ovaj auto, sad bih izlomio. Sam udar u nešto. U, jebem u mamu mrtvu. Kako tako gađa nime? Nimi jasan kako tako reagira. Nemam kacigu. Čuti, ubit ću te majke ti ga. Znaš kada ću ga pogoditi? A joj drop ovdje. Ujebote. Ovdje neki AVM gađa. Evo ih. Nina. Kad bi mogao pobignem, ma idem. Mama skače u noge te mrtve jeve.
Sve mu živo i mrtvo jebe da mu jebe. Jao. Vlado, ovdje ih ima 300, znaš? Je. Života. Evo ih tu, ne vidim god zidu. Da, ma, ja ne znam gađa ovdje, brat. Nemam pojma. Jebem ti posao, mrtvi ti jebe. Ma da, ma možda trči su mene 2 mjeseca, nema šanse gubi, bre. A jebem ti posao, mrtvi, kad ovo ne znam igram. A? Samo da se uzbiljimo. Ma nije meni do sensitivity, jebem ti ja sensitivity, nego što ovaj, ne znam koliko ispred njega da gađam. Ajde redi Vlado, jebem ti. Probaj da smanjuješ pa da te lađeš kad će meni. Igraš na trailer da bi ti ovo sigurno. Ajde, a jos. Evo, stavi onaj sneg, jebem ti, najbolji je sneg. Ova pustinja, brate, tu je najgore, tu to uvijek vide, jebi. Jebi ga. Jebi dok ne nauči. Mogu da stavim... I jesam, džabe, kad ne znam. Dobro, mi smo početnici, šta da rekao? Kažem ti da je skroz suprotnost od onog PUBG-a, bre, ovamo stoje, bre, da se ljudi pomaraju. To ti tako ide. Esta loca mañana. Idemo, brate, vatra. Subscribe-ite se na Acin kanal. No, da ste cavulje. Ha, zajebava me, pišu mi, će pasti jedan chicken. Gde da padne chicken, bre, normalno. Mi igramo ovo prvi put. Viš da mi idemo u piliće, redom. Čerupanje. Treba, bre, da idemo sad samo da napadamo. Kao idemo se rađi, samo vatra. Evo ovdje staro gvožđe. Vidi, jedan biznis. Ajme, puni kontejneri. Uspio sam u životu, stavljeno se. Pogledaj, Vlado, vidiš? Gledaj,
Bogat sam, bogat sam, bogat sam, bogat sam. Evo ti imaš i stare gume. Eee, bogati smo, bogati smo. Govrđe, bogati smo. Ne. Ali je akumulator neki. Nema, to samo karoserije. Ne mogu da te srušimo, da. Never surrender. Odustaje. Treba da idemo tamo gdje ima najviše krvi, a to je... Čekaj da nađe. Živimo ovdje na početak, u ovo grmlje. Ne. Ne? Ne sviđa mi se. Ajde bre, skači, idemo. Opa, bača. Idemo tu. Brate, ako ne nađemo kola, mi smo završili karijeru. Naćemo brod. Ha, naćemo biciklu. Koliko je Ring of Illusion, brate, optimizovaniji od ovog PUBG-a, ili? Znaš? Ne, on ne lupa, jer kako? Najneoptimizovanije igrice koje postoje. Bukno. Valjda će da je... Valjda će da je fiksuju, otkud znam. Oći kurac, kad nisu do sad. Čutki, jac, kad ja jedem to. Ne, ni ne. Našao sam srp i čekić. Da je Tito živi pa da me vidi. Sad si komunista tiš. Švajne, gotovine! Ne bi komunist. Uzao sam gore o budala, ne znam ja šta će. Nosi pa ga mlatnista u čelo. Kaže, ne, Nina. Nina, nogu, Nina. Oj, sa. Kaže, aj, se. Brske. Oj, sa, brska. Kaže, to ti zna da kažem, brska. Strela, pa neće idem u lov na srdači. Idemo, lojimo divi svinčki. Evo je vagonka, teraj. Vagonka. Gle, onda je otišao, usta ga je. Ovdje ima najbolji lukav, jer će crtu koliko pašča. Ovdje imaš pet vrsta UMP-a, ne znaš? Kubura je... Ma, mnogo je treba. Šta će mi samo streti? Aha, Winchesterka. Ja imam onu, bre. Isto Winchesterku, 94. A tako, ja znam koje su puške. E, vidim, ova Ilija. Neću uzim ovaj munici možda. Ja sam uzim Winchesterku. Tako, bravo, bravo si da tebi. Oni haos prave s tom puškom. Really? Da, da. Ne, sam znam. Da, da, na daljinu bato peva. Tako, sve u čelo. Namo kažem da nađemo kola, on ode u pizdu materinu. Čuti, zakrčkava se. Šta se zakrčkava, nema nikog ovdje. Nije daleko klub. Nije, ovdje se neke vagonke našle. Samo su i to vagonke, vemte. Prikolice je ovdje. Trotonke. I da ne znaš šta se vodom. Mogu širem ja metak kod tebe, a? Nemoj to da radiš. Ne, ni ne. Na buđenu. Aha. Evo je avion da me poveze. E jeste, taj matar svoj nivo si. Ide baci drop, baci ovo. Ne, ni ne. Robot iz Apexa kanapa. Ne. Si proluto sve? Ja to da prođem tu, više ni džogirom ne može da doližeš koja. Evo ti dobitica ovdje. A imam prvi level, prvi level. Ne, ovo je drugi. E, dolazim. E, ne možeš... Imamo dole kombi. Čuvaj ga, trebaš. Bacam što je došao kod mene. E, Nina. Rekao sam ima torbiče. Bente u piče.
Da ga jebem. Gle kakve puške ode ti po bežemaru svima, ode na prikolicu. A ne baca mi sa... Pljusak. Ej, jebeš. Dobre, neki auto gotovo. Evo ti ovdje, prođeš pored auto i niko ništa. Pali ga, ajde. Dođi. Šta kad im dalo će? Neće. Urni ga nizbrdo. Čekaj, evo ga, evo ga, upale. Evo ga. Upali, upali. Nisam mu prebacio na plin. Aha. Nisam. Ček, ček da vratim. Evo ga, dobio je gas već. Uf, upali se crna lampica, bato, o, kao vratiš savu, vuče gorivo, bok ti. Ne, Nina! Pivši! Stop, stop. A, znao sam, odmah blokira mi ručna. Ručna mi blokira od... Čekaj. Čekaj, vi to meni, gospodine. Ajde, vozi bre. Čekaj, ima tu... Ima prstima da pokazuješ onako bre. Na koje slovo veše u pičku materinu? Ja život sam sebe. Našao sam sebi sostavljeni prevoz. Gledaj. A ne mogu da nađem, ima prstima pokazuješ. Ajde, aj, jeven ti posao. Pobeže mi mušterija, mogu sam zaradim 500 dinara. Ču 500. A ovo je moj ljulja, vato, crni dim, znaš šta je, glavo. Ne možeš me povuče. 500 dinara i plus pušenje, gratis. A gdje mi idemo van zone, volu jedan, viš ti gdje je zona? Vidim, vidim. Ovo je strateški. Ovo je moj će se zapali jedan kad mu daš nitro. Jebeš ti ovo kad je meni na lov igrica, brate. Pa možemo mi na ultra slime. Ne bih sme. Bato, pada kiša, znaš šta je klizovo ovo, a ovaj trotinet jedva ide. Nina! Gle, korenje van, van zemlje, bok te vidio. Evo ga ovdje neki džipić. Ja ću njega dozim. Posle to. A jevo, te su sam pišto. Ne, Nina. Pancir. Ovo je dokrene 2 litre crnog dima izbacio, znaš? Što te pancir ti levo da hodiš? Ako oša, a ti lutaš, Mićo? Luta, luta, luta. Luta mi traži obećanu pušku. E, kao vetar, pa znači... Ej, ću ti zapalim gume. Če polijem benzin, sve će izgori. Vidimo se. E, treba metko i za kalaš. Suck my dust. Dust, a? Pozdravljajte, tast. Ne, moj onda me pozdravlja. Čekaj me, rode. Mane. Čekaj da krene. Uf, hvala ljulja, crni dim, bat ovaj. I ko pa i jare ideš na, na drva je. Vato, ovo ja ne znam, ovo ne treba ložiš, ovo sama drva idu unutra. Ujebem ti, izgubi kontrolu. Četiri, ne! Lepo, Miki, lepo, lepo. Level 2 torbica. I level 1. Če ga parkiram ovdje da ga niko ne vidi. A jeven, sjeba prednji. Što svetlo u pičku, mater. Ovdje ima jedna prazna šupa. Moj telupa, čekaj da ima... Ne, Nina! Level 3 torbice. Dremna laze što je venite u ruke. Visodna. Ja do sad ne išao samo na pajsar. Evo bicikla sa 3 točka ovdje. Ovaj... Pomir je u šerpu. Igra se divljak. A ti? Vlado, evo ga pljusak, će idemo. Sad čujete, sad ja te čujete. Sad je bolje. Sad te čujemo. A pre smo te samo čuli. Ček, ček. Sad, sad. Bolje. Aha. Do sutra će ga namestiš, pa. Stani. Ti uzikaš auto. Ma da. Ali imamo gledalca nekog, brate, da još ne spava. Jes boli ga. Beži bre, staj auto. Ludač. Jo, gdje sam ja parkirao? Ja odu u zonu, ti ga traži.
onaj stoljnjak, onaj mikrofon. Onaj stoljnjak. Pa ti me nemaš te na novi mikrofon, ja gledam nešto ne valja. Sad je dobro. Sad je bolje. Odlično. Čekaj, kako se čuje da se to? Tako, lupaj po nje, jebem te i tebe i tastaturu. Uuu, SKS! Daj mi. Evo sad ću. Ovo si baš dobro. Si normalan ti danas, si druge žene. Šalim se, nije SKS, ovo je SKAR, jebem ti ja. Daj SKAR, uuu. Da, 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 evo sad ću. Buž me tamo. E pa sad ću te ubiju. Aaa, ja ću brži. Će ti ovratim paljbu. Ovo je auto prokuvao. Neko puca. Neko puca. A ti kak si baksuz, ne bi mi čulo ne to tepaj. Možda će mi ubiju odmah je. Lele, lele, ovaj ubi sve živo tamo. Te još gađaju? Ne. Gle on gdje. Prokuvao mi džip, brate, nemam gorivo. Kako imaš krš. Voziš krš i kurčiš. UMP mi je nabučen do panja, dobro nije do panja, a SKS nema kur. Ovo bata puče puška od nekog. Če te sjebu braća? Moguć. U, mene zona jede. Bem ti kola mrtva. Da mi sve radimo samo u zonu ne idemo. Beži bre, bem ti strinu. A će me skinu iz auta, znaš šta je vato. Čekaj me Vlado, brate, da igramo zajedno jednom u životu. Čemu ti pojebate, pa tu sam ja. Jesu... Zona me poručka. Ču tebe, ja gledam sam. Evo ih Tarovo. Tebe, a? Evo ih ovdje pored. Čujem, brate. Eto ih tu pored mene. Bilko... Jebim ti mrtvi auto, ti jebem auto. Stabilizuj se jebote, vrtao bi se dva mjeseca. Lado, ne znam gdje si, ali ja bežim koliko gore ja imam. A prošao si pored mene konjino glupa. Imaš auto? Ne. A jebem te. Ubit će me 100%. Neka idu ti. Neću da idem cigane, jebem te u ruke te. Gle, gle, ja da idem, ja se izvrnem, znači 100%. Ajde. Nina! Ajmo mali, ajde. Ajde, ajde, ajde Vlado, ajde, gdje ćeš, jebem te, gledaj zona. Ajmo, Miki. Nina, pazi kako ide na kosu. Ovaj sak, prska. Ne možeš ga stabilizuješ, gledaj sad. Aj, oh my god. Jebe ga nitro, ima puno snage i onda ga okreće u krug. Najbolje spravi taj auto. Gdje da ga ispravim, čekaj bre, ne mogu ja sebe, ispriš malo smotaš, on ode duper sa strane. Drž ga, drž ga. Ovdje ginemo 100%, i ja. Ne, Nina. Šta mu radim, jebo sebe. Stani, izdrljav i auto, jel. Uzmi novi, bro. Da ja da bo se pešio ti... Veš kako parkiram vred, pored auta. Vrati se vred, pored njaču. Te ubijem ovako. Jesi, brati moj. Stoj ti, stoj ti. Bude ovako... Čao.
Aj, ja, ovo mi smrdi nešto. Uf, uf, uf. Gle, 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 ko ti dade volan? Beži u Rikers. Rikers, samo drži gaz. Idem. Beži mu te levo, desno, levo, desno. Tu, koči. Bravo, bravo. Evo ih na brdu, sad će mamu jebati. Sad je polako lada na brdu su. Čuj mi guzicu. Eno, ubiše me. Nije, ja ih gađam. Nemoj bro, čekaj. Uf, ali gađaju mamu i mrtvije. Uđi unutra brate, zona kritična ova zemlja. Ala gađaju. Pazi, gore su na brdu, mogu te lako sjebati. Al ne vidim. I bolje da ih ne vidiš. Jebote, bombardovanje ko za prvi svjetski rat. Pa tebe bolje čovjek da jebe u dupe nego... Ubit će te, ko pašće. Ubit će mene pored tebe. Dižme, dižme, dižme. Ćuti. Silazi, silazi. Evo ga auto pored nas. Ćuti. Evo ga vamo, vamo, vamo. Ćuti auto, evo ih leđa, leđa. Ušli su bunker, ej. Čekaj da se ne hilaju. Jao, će izginemo kod cigani. Jao, gdje smo ušli. Jao, Lado. Beži. Bravo, jebo sebe i tebe. Jebem ti igricu mrtvu. Ma beži, beži. Ja mogu samo da izginem da mu ubijem. Pršu pičku lepu materinu, jebem ti mater igrici. A dvojica su u hangaru, jebote. Evo ga ide i auto. A jebote, to je tako... A jebote. Taj drugi hangar, tu gdje... E, tu je... A ja nisam trebao da uđem tu. Daj meni mapu, jebem ti mapu. Leđa, leđa. Kaka leđa, bre, ja mrtav odavno, izlazi. Meni je mapu vre. Nije do mapu. Jeca, ne valja mapa, meni je mapu. Gledaj moji iskrivljeni kako stoji. Erangel. Šta je Erangel? A pusti koju hoćeš, samo da nije ova. Od, o... Hoćeš, evo ja sam digao, imam prvi lever. Sam ubio samo i to... Jel, a sam loš. A, ja sam mnogo bolji. Malo smo jače od kisele vode. Pederske frizure, to mi nije jasno. Ajde bre piči redi da im majku otresu. Strašno. Nema brada, ništa. Ah, nema brada. Remi, a Lux si promenio ovaj sliku na YouTube. E si odradio Lux sliku, hrca? Ma, nisam odradio. Znaš što da si? A, što sam glup. Djoboč.
lige što ste vi prvi zona su. Gledam da li mi je Joca na e-mailu poslao nešto. Joca. A Joca, bre. Neko kod tebi ide lepo, brate, kod mene. Da je nešto uspora. Ovo Harley Quinn, brate. Ha, vidi mi. Ali ovo ovdje, gledaj kako. Harley Quinn. Ima nas izvošti ko majmune. Ajde vidimo što ima skupu zidu. Ajde da ga gledamo kod guzic. Njam. Au, au. Vidi je. Pazi po zvoje. Kako bješe to ima prevlado? Ubacaj lagaće neke. Skupi je. Vidi me. Usiske te jeve tve. Jeve. Uza si majicu tu 50. Kako bre, znao sam ima dugme, jedno klikneš i... I mašeš, naš, radiš što ćeš. Ima ono, pokazuješ kao da diš ruke, da se predaješ. Čuti bre, emote. Sve mu nasvete. Ajde, ripaj. A Juka pustio bradu, brate, odavde pa do Kosova. A gdje ćemo? Samo prebaci preko glave. Majke mi se. Koliko kosurinu i bradu. Dobro, kosu na nulu, a bradu, brate. Nina, gdje ćeš ako znaš jeba sebe? A, gle gore. Vidiš neko? Za sad ne. Ali ne boj se, mi kako uzmemo puške, krenemo se gađamo, ima sleti 200 njih. Koji mu još nije bacio vrat ovaj padovar, bacio vrat to koji. Ili ga otkači. Zato ne možeš da igraš lepo, zašto ti nije kompjuter lepo optimizovan za ovu igricu. O da, ja je kupio. Čovjek treba da kupi i7. Da kupi grafičko 11 GB da bi igrao mrtvu igricu. Ja treba kupi muda moja. Kada ne isplatio ova baca pare na takve gluposti. Daj mi torbicu mrtvu ti strinu je. Imam vektora, jebo me vektor. Ne, ja isto. Torbica nigde. Mhm. Jedan puta 4 na vektor. M4. Si uzmo metku od M4? Ne znam. Tražim torbu, brat. Nema nigde. Ko to puca sada u pučku, mati? Ko to puca ovako u kasno? Jebote mikrofon, Remi. Šta mu radiš? Jebi ga, brate, testiramo. Šta? Čemo da idemo da ih godimo? I odo da se roka. Šta mu radiš, Remi, jebote? Zato šta mu radim, ne diram ga. Čuje se nešto, wow. To zvuči dvosmisleno. Ne znam više da se gađa, znaš. Šta mu radiš, ma ne diram ga. Ajmo vamo, Laura. Joj, gdje se čuju? Ovamo. Da su ovi vošta. Moram da im pokažem koje tata igre. Nažalost. U ovo selo ovdje u Ladosu.
Ubije neki tryharder, mrtvi, slomit ću sve. Lomi, brate. Ja te podržavam u tome. Ne znam više gdje da se okrenem, gdje gađaju. No, preko su tamo, ko će ih juri, brate. Mi će ih juriju. I obranjanac u žuto. Ne, ne, Nina. Evo ti kalaš ovdje. Metro. Dobro, nemoj se odmah ljutiš. Evo ga i ovdje imaš MP. Evo tebi M4 ovdje. A, koliko municije, PP-6, ja na torbu. Mrtvu ti, majku jebem. Nemam ni pancer, kamoli torbu. Daj mi torbu neku. Stoko nevaspitana. Moram. Če plivamo šta? Plivamo. Nema plivanja. A šta je plitko? Ali šta nema plivanja nego što... Kako se zove? Nemam torbu, nemam pancir, jebem u strinu u pičku. Šta nam uradi? Da me pljune, ima me ubija. Evo je torba, to majko ti tvoju. Ovdje je lutovan sve, brad. Evo je zbitno torbu da, torbu da sam našao. Jebe ti stolicu, boli me guzice, ovo sedimo na... Al stolica je roba. Roba jest, ali mi sto ne valja. Aj jebem, gdje je? Vidim ga, okej. Okay. Da ga gađam. Nemoj vode. Pusti ga, neki zima puta 4. Ja. Mora da gubim, Vlad. Eno ga. Pogodio sam jednu. Ajmo. Više ga ne vidim. Otišao tu iza kuće. Malo smo u strinu izjel... Eno ga. Nije. Da neko dođe s kola i pregazimo kutira. Sada te boli uvoj, to je za čovjeka. A smo ih zršetali, jebote. Nemam... Eno ga, eno ga, eno ga. Aha. Ajmo, jebamo ja mater u pizu više igrici. Kako pobjedni za drveća, jebamo sepet. Uf, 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 uf. Klikovi gore. Gore, viš da gledam. Ja ga ne vidim, bro. Aha. Eno ga ovdje. Vidim ga. Će bombu, pazi. No, baca bez veze. Jebe mu mamu, mrtvu mu jebe. Ja odu u kuću.
A ja odem u kurac. Kako dođem do tebe? Hoćeš. Ovdje imaš pancir. A nemam ni kacigu, ni pancir, ništa, ni helte. Ja ga i dalje ne vidim, brate. Odmah ovako, viš da gledam, tačno iza mene. Nemam kako. Idem da mu se privučem. Leži tu ispred mene, tačno ispred mene. Neko me vošti, onaj drugi brat izgleda. Nije ovog ovdje ispred mene, tačno. Leži u travu, zato ga ne vidiš. Napu ga je neko. Sad ću mu jebe mamu. Aha. Eno lik. Kako igra lik, znači... Dvoje ih ovdje ima. Dvoje su ovdje gore. Bacim mi bombe. Opušteno, nemoj ni da dolaziš. Pa zona ide. Kako igra ovako dobro, brate? Du, jako majmo stoji. I tebe uviš? Ma da. Treba promeniš mapu. Mape treba meniš dva mjeseca. Šta je komplikovano? Ma, znam ja, igrao sam je, brate, znam da je zajebano, brate, ne znam. Sad je toliko loš, brate, ali bit će da je to. A šta da moraj? Savis novu mapu, a u Savis je sve da menja. Traje stream dokle traje stream, do pola dva. Je li vlada? Moš. Do pola dva jedinom ovo spavamo. Da može ranije, koliko sati? 1 i 2 minuta. Gle, tražim telefon, gledam stream preko. Nina. Idemo preko mosta. Idemo doći. Si Marko odećemo? Bolje. Hoće neka ljuta mašina da dođe kod tebe. Kaka? Kaže... Ljuta malina, bre. Radim ja, Mićo, cijel dan, ujutru spavam. Gdje ćemo, bre? Skoču sam. Dobro. Idemo tu. Odlično. Ne mogu, Mićo, spavam do, brate, 10:11. I ako ne spavam, onda radim ujutru, a druga sam smena i onda cijel dan radim. Jevi. Biće live-ovi ovako sad, ove nedelje. Vlado, ima ih tu. Live-a ćemo ovako uveče, kad dođem s posla. Gde sam, ja. Ništa rokanje, tamo malo s izvežbom u pucanju. Ajde, sleti više. Mora salto da praviš. Ja odu u kuću, u veliku. Ne
to mi reci odmah MK, brate, idem u rode. Viš kad bi bio M4? Pa će mi izdignu od. Neće. Ja sam u kuću veliku. Tebe li gađi? A, god. Daj, ide u pizdu maternu, čekaj. A, marš bre, evo tebi penis. Upališem. Borim na tiku vatru. Evo ih ovdje, vidiš? Jedan ne vidiš. Zida, ovaj veliki hangar. Do, do tebe, a? Sam ja. Ispred me. Aha, aha, eno gađaj me. Ode na drugu stranu. Jedan ti ispred hangara. Jedan ode okolo. Može mi popuši kurac. A, crknut će. A, šta da ti radi? Ima, on sam našao snajper i, op, i optiku i scope. Hoće da dođe da me napadne glavo. Dođi oživi me. Siđi tu i pretrči. A ne mogu da iskočim kroz prozor ovdje. Ne tu, s druge strane. A ne može, Vlado, prozori su neki rešetke ime. Imaš tamo vrata da ne. Gdje ode gore, Pente? Gledam da li mogu da izađem. A, umrijet ću. Ne vredi, ne mogu da dođem, Vlado, idu u pizdu maternu. Evo te, ne znaš iskući. Evo, idem i ja da, da umrem i u kurec. Gle kuka vrata, brate, on kaže ne mogu izađem. Gdje se popeo tamo? Gledam. Prš u pičku materinu. Kako tako odeš u pizdu lepu materinu? Jebem tigricu. Tu sam sletao konja. Šta da radim? Više. Ne oznam šta ja da do par. Znači, bolje Apex da smo igrali. I tu bi, pa ne mogu smoli. Ne bi, Apex igram bolje, brate, u Apexu peo. A, Apex odigraš od 20 sletanja i jednu igraš dobro. Ovdje ne mogu ni jednu. Ovako, brate, nije ti to onaj PUBG. Brate. Gledate. Mora da naučimo ovo, mora da naučimo ovo. Tako, zajebano je, polako. Treba muđa s nama da uđe, brate, se javi čovjek, javi se muđa. Javi se muđa. Debra se normalno da uđe s nama da igra, ja. On bi se obrukao pored nas. Da mi objasni kako, šta brate, šta? On bi se obrukao čovjek pored nas. Pogledaj te u uvo i ostane ti belo novo. Kako se to, na koje dugme to? Šta bre? Ovaj tvoj stoji i mrda rukama kao hladnom. Ja još nisam ušao u partiju. A, ni ne. Na koje dugme je, i na način te jebo sam ti makar sve istisku. Žabe kad ne znam, u pizdu mate. Gde ćemo, Nina? Gde hoćeš? Pazi, mi sad bedimo tu. Kurs. Ajde će ih pobediti. Ajde da se ozbiljim sad malo. Ajde, ripkaj. Može. Red bi bio da se ozbiljiš malo. Dok ne nokujem dva, dvoje, taj ceo tim... Ja sam nokovao dvoje, troje. Nina. Kaj se meni događa?
ali loše je. Aj, oj, evo ti opet, kako da se spustim brzo, šta da pritisnem? Sisni. E ti, na very load. Šta mi je na... Idu, na very load, ovaj grafička. Evo ih idu ovdje u ovaj kuću, idem ja. Ne. A uzal sam pump o MR-u, sad će im jebati malo. Ja nisam uzal ništa, malo to je. Ajem ti mater, kako se sporo kreće, pa jebem ti igricu, mrtvu ti igricu jebem. Čuti me, ne rovi, ne čujem ništa, brad. Jebo mater, šrckoš bre. Ovu iglicu, ne da će ti zbriši. Kog si našao sad? Mene su našli. Čut. Dvoje, vrš mamu ti jebem. Pizdu više, ti jebem iglicu mrtvu. Mater, mrtvu ti jebem, iglicu mrtvu ti jebem. Šebe mater više. Uš, piču. Sad ček. Sam bre ja kompletovo, to mi nije jasno. Bolje mi radila igra. Se vrate na sve na full nego na... A nadam si kako hoćeš. Eto i ovaj Skype mrtvi, brate. Isto srče, dosta naravno. Ja stavio na medium da vidim kako će se ponašati. Staviš samo na default kako ga on podesi sam. Igrate na TeamSpeak, to ne vuče ništa. Remi, vidi ga, Remi live-a jebat, čekaj da vidimo njegov live. On je live-a pre 3 godine. Znači, odavno live-aš, a? Nina. Ja live-a više. Neće više pušiti onaj vape, znaš? Što? Ne znam, loše mi bude od njega, kašlje, brate, ne da vrata. Negde, brate, ima dugme. Izbaci ti onaj kao kontrole rukama, da? A, si ti dosadan s tim, brate. Da, nije obate. Piše ti... Evo ga. Glovo. Gde si, vada? Že, tamo. Gde si, bre? Gle, glovo. Ti si kriv. Nije ga tuci te. Volim te i voleću te. Kaže, nemo meni, nemo meni, brate, nemo. A glavo, Lado, kad popizdim, jebem ti posao, ti mrtvi jebem. Beži, gle, beži, glavo. Beži, bre, a da ti pokažem, glavo. Evo, ovako ću ja tebe. Konju jedan glupavi. U oči da me gledaš, što ti pričam. F4.
Kaže, u oči me gledaj, opa, ko to mi prija. Dođi mali, odi na. Odi na. Ti ćeš meni nešto govoriš, barabo, kakvi si cigan ciganski. Jec. Ka neće može ove noći. Ajde, prati me. Ajde, što s jednom likom... Ne znam li će stigne do tamo. Gledaj, ide tamo pa sleti ovdje. Ja odo pravo, ajmo pravo, pravo, te pravo. Letiš, letiš ona. Ide li, idi i samo pusti V, malo, malo pa pusti V. Ma evo, kod ću sleti. Ovo je kućer da će ovdje, onako će me ubiju odmah da njema. Ja odo vamo, vamo nema niko. Nina, šprint bata, šprint. Ma kod mene trte mrt. Evo UMP i Tommy Gun. Treba malo da naviknemo malo na ovaj PUBG lag. Jebeno je, brate. A jebeno je, brate, ni Munđa, ni Juka, ni Amir Hadžić nisu znali ovdje igraju, pa sad cepaju, brate. Ovo je igricu i zabave. Nema potrebe za try hard. Pa to ti kažem, treba da naučimo, ja volio bi da znam ovo da igra. U, prigušivač, za čega ovo? Kureca. Jednu sezonu nisam znao da trče. Drugu sam već naučio da igra. Pa dobro, Fortnite ja ne volim da igra. Dobijem fobiju od njega, počne se trese. Što? Ne, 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 par puta sam malo nešto da izlomim ovdje kući. Debe, evo te ja postavim jednu letvu trojanskog konja ispred mene. Dobro, to možeš da naučiš da buildaš, to je malo teže. A kad naučiš, lako ide. Jo, kuburu sam naš. Jebem ti posao, nema gdje ja sam radim. Kako nema torbiće? Evo da. Mrzim kad dik nađe pump, ja ne vedem ništa. Evo kući. Brate, ovo zvoni jebo mater. Mikrofon ovo, evo. Kako zvoni, bro? Vozi biciklu po sobi. Smanjite mi, imate tamo odrešavanje. A jebeš posao ga, morate smanjiti. To što da radim? Prodaj kuću. Važi. Imam ja USB road mikrofona, neću to spojiti. A, bato i prigušivač imam i šanđer za kalaš. Nina. Osjećam neke strasti. Vlado, će dođeš kod mene ili treba te šamana? Nećeš? Čekaj da bi sluta kuće, bro. Pinch stack. Nina. Ja imam Winchester koji kalaš. I ne nameram to da bacam. Winchesterka će mi biti za daljinu. Kalaš će mi biti za prsa.
Ajmo, Nina. Ajmo, kaže, pruske, pruske. To ti dolaziš kod mene? Ne. Umreću, umreću. Uspilio se. Gotovo. Probledeo sam. Gotovo. Ali ti, al ti pališ ovog električnog ljuška? Šta se? Ako se nema tebe, ste normalno. Aj, joj, rode. Evo, stižem. Evo, kiša počela. Tu je, ti sitno živ. Svaka specijalista. Ovdje Vlado nema ništa, da je produžimo negdje, idemo tamo. Da bi pola vrate nađi. Ma nađi ti, daj, daj taj krš da usposobimo. Metemo točko i samo me gurneš na izbrda. Imaš prigušivač ovdje ako hoćeš za pušku, ne, za, meni za, na kalaš pasuje taj prigušivač. Vjerojatno pasuje na M-ku i tako te stvari. Gdje? Evo ga još jedan za pištolj. E, Nina. Gdje si? Evo ti vamo prigušivač, nisi uzeo. Ovdje je MMT. Pored bombu, ti ne vidiš dole. Tamo ni shodnik dole ti, na sredini hodnika. I ovdje gore ima šanžer za kala šemor i tako te opasne puškice. Ne, Nina, ne. Uđe mi vektor do panja. Boli te kur. Treba samo ubiti nekog. Ubit ćeš ih ti, ja verujem. Hoće, hoće. Ne, Nina. Evo ti torba drugi level ovdje. Imam, treba mi šlem, brate, nema šlem. A znaš kada će neđemo u šlem treći level? Ha. To, to muđe kaže Vesta. Vesta treći level. Mmm, taro se. Evo ga Ferguson. Pali. Pali ga. Ajde, mamu ti. Džunta mu izgora, ajmo. Džunta mu izgledalo. Evo ih tu gore, Vlado, na V. Na brdu. Ma, begaj brda. Pada mi kiša na optički, ne vidim ništa. Meni na čelu. Meni na čelu. Začilavio sam očo. Tamo smo bili. Ovdje nismo. Ti prema zoni konja. Evo je šlem. A. Kako su mi uvek van zone, event i zonu? Trčkaše na minelu. Prosto ima ovdje bre neki nacrtan sandvič. Sunđer Bob je ovdje. Aj, kora si bazuku našao. Kar. A jeste, kurac. To jeste, skar. O, buđe nije. Pa i jebe, ti ima. Dobro, slično je kar i skar. Malo slično. Dobro.
Evo Temara ovdje, sa nekim crvenim onim nastavkom što ide dole. U, crni kalaš, brate, šta mi radiš? Treći level. Aj, opet reci, Kaže, nije mi dobro. Dakle, treba dva puta skoku, možda. Ja mislim... Ne holografik. Ne treba, ne treba. Moje da pitam. Ulo, torba, treći level. Ne, Nina. Za Scar. Kako ti treba? Za Scar? Nemaš ni Scar. Ja imam kalaš crni na buđu, do panja fali mi samo kundak. Da, kundak. Majke. Taj crni je najbolje, vrte. Ovo zona. Zona, vrte. Ajmo, bit će bio. Naćemo neku fergu u pokretu. Evo ga Rusu ovdje, pali. Gdje ide bre? Ma da vidim nešto, daj, pali. Stava pali Rusa. Ne, Nina, ne. Jebem ti map. Cijel život jurimo u krug, jebem ti krug. Znaš šta je fora Dinamo po ivici kruga, mi baš odemo u pizdu maternu. Nama se svelo igranje na umiranje i na trčanje za krug. Uj, evo ga šlem druge leve. Ne, Nina. Ovdje luta ono vlada. Ma vidim nego da. U što sam ovo, ovo sam najviše mrzio da tršim posred livade, brat. Neko ima da nas promaši, ima nas otelije, znaš. Ima nas promaši, ima ostanemo trudni. Šta bi ovo acet, ovaj, napisao ti da... Dođi sutra kod tebe, ja. A dođi kod mene da blejmo, ali ne mogu ja radim, brate. Kad treba spavam... Ne radiš ujutro, majmune. Ma radim, treba po nek 100 dinara pod baneta, brate, ali kuzam kad ću odustane. Nek 100 tata kupio radim sa fijokama, neke pizde materne. Ja nema nikakav auto, je... Čekaj da se nahilam, brate, će crkniti. Neće crkniš, brate, još ovaj... Koliki put negdje kola mrtva, jevim ti fanel. Nina. Ajmo vamo. Eno ga bagi dole. Gore su na vrh brda, da viš onu fabriku. Ja se guraš, ja te nisam gura. Šta se? Nego ode! Gledaj ga, tebi je nešto baga internet. Otko trlja se već? Otišao si pa se vratio. Dobro što se vratio. Ajmo. Čemo bagje tu znamo. Jednom neki zvuci dođu vrata. Kada ima horror igrica, a ne...
Tu su gore na 190. Tere. A gledaj da ostanem živ. Majke mi. Će nas skinu. Ko pičke, znaš. Evo ga li. Ne. Marš u pizdu lepo materinu, šta si stajao, jebo sebe. U pizdu, evo ga lik iza. Šta raditi nego polomiti? Ja ću da odvalim sve na ultra, majke. Nervira me ova grafika. Ajmo, ćemo sve na ultra. Ja ću stavim na koliko mi on stavi, brate, neće. Na default. Default, na primjer, nekad stavi više nego što treba. Tako je meni bilo za Fortnite, imao sam 20 FPS. A gdje ti je to default? Default, dole velike sloje. A. Gledao mi se u piči na very low, brate. Meni na high onaj. Hive. Ola, okej, može. Ja bom ukevu kako povećao grafiku. Ajoj, bret, šta je ovo? Meni je lupio dobro grafiku. Gle, slika mi smanjena u OBS-u. A kamera mi ogromna, brate. Idemo redi, a? Kako da usporim miš, brate, ovdje prebrz mi je. Gdje u podešavanju me da nađem to? Sensitivity. Čekaj. Kaže, gusta mi magla, pomozi mi, Bože. Znaš koji dim čuga, brate? Sensitivity. Panikaš do panjega smanji već koliko ćeš bolje vidjeti. Sigurno. Meni na 50. Meni 0.3, brate. Znaš kako vrti miš po podluzi, ko majem naviko se. Nemoj ti na 0.3 da staviš, bre. Kak je 0.3, si normalno. Kad bi stavio na 0.3, ne mogu da mrdnem. Ajme. Zamrdneš, ja vrtim mišu po majmun. Imam podlogu veću malo od tvoje. Ali koristim samo za mišu. Saj malo spori. Ovo sreće. Znači je moja podloga namenjena za mišu za testaturu, ja koristim samo za mišu. Namesti sam, brat, sam se stili. Bije mi na 50, sam je na 30 nešto. Ili na 20, ne znam. Još manje prevelike. Gdje je prevelike, kad nisi nikad igrao, znam. Ne ponosati se isto PUBG i Fortnite. Ja baš koristim skroz manje. Mislim, ne skroz malo onako. Rode, gdje ćemo, Rudi? Hoćemo ovdje? Samo mi se malo čudnije ponaš igrica, da mi su jedna haj i oni. Tebi Vlado, kako je na? Nešto na medium, nešto na haj, nešto.
Zašto može, zašto ti još daje plus FPS na minus 10? Ukucaš power option i staviš ultimate performance. Zato što tebi je stavljeno na balance da ti što manje vuče ovaj, kako se zove, ovaj djavo napajanje. Ti staviš na najjače, to bombno, znaš koliko ti bolje radi komp. Daj mu full napajanje. Eka. A jebem ti ovaj pišta na točkiće, puni ga 2 mjeseca. Ne mogu mora povećati malo sensitivity. Na 40 mi. Te bro, 2 mjeseca sediš na njoj. Mislim, isto 6 godina za stol. Ja nisam ti dao jučer prekriču, da. Ovo ja se vežbam u Fortnite, uskoro pa neki turniri dobijem pare neki. Gdje ideš da igraš turnire? Tako. Beži bre. Šalim se bre, ja kad bi ušao na turnir, ja bi se prepalio i igrao bi ko majmun. Ovako, šta da igram? Ovako sam šef. Pa na turniru bi pišali po tebi, ne znaš? A pa da. To mislim. Daj mi samo kompjuter koji... Daj mi kompjuter koji ne koči. Druže, daj mi ti 60 FPS-a koji ne padaju. Sliha bi ja bio doca. Ja bi ga nemam par sirotin. Ovako. Skupit ćeš tako... Kaže, kakav je kod dobro? Ja rekao... Samo napravim sobu, naš deda kod proda kukuruz. Pravimo neku opasnu sobu. Neku kritičnu sobu, a? Glup, ne možda me popraviti. Jako sam ušao u Fortnite, igra s vama, vrate, nisam ni krenuo u bilju. Ne moraš da se vežbaš. Živate i svega. Šta? Živate i svega moraš da imaš kad igraš u Fortnite. Gleda vlada, Bogu za nogu. SKS, brate, može. Imam SKS i puta 4 njega. Gdje ćemo, Lado? U zoni. U zoni smo. Pa još napravo. Ne, Nina.
ja držim shift i v da trči brzo i hoće provjerim tab, on mi otvori Steam profil. Gle, meni skaj pod probao. Onda mora stisneš opet samo. Idi u prvo, ja idem u drugo. Evo ti ovaj puta. Kaže puta 12, pa da. Oj bre, djavo bre, pancir. Ima. Dva mjeseca dok izgovoriš, jebem ti. Strašno. Glubo. Ajmo Nina. Moram da kajim, prešno. Znaš da možda ubiješ od drugara? Teo se ja staneš, nemoj da prođe on. Ček se popne na vrata. Nina. Zaglavi smo se, majmune, peši. Ko nije? Drugiram se. Bato, ovdje sad kalene da gledam ovu ravnicu. Ne, mrdam dva mjeseca, znaš. Ima puta 4, brate, i SKS. Znaš kad će tu neko da ne iđe na čistinu, nikad. Glupo što ne može se markuje. Glupo rekao što ne može se markuje. Gdje ćemo, Nina? Nemam pojma. Ček da im gdje smo. Ajmo još prema sredini. Ali neću preko ravnice, ajmo vamo gdje je brdo. Gdje će biti tamo? Ja gledam neću na ravnicu, imam direkt. E, auto. Auto ovdje udari u drvo, sleteo od gore. Majke ima auto, sleteo od gore, sam. Ili udario, ili vozač u njega, ne znam. Auto na 245 u drvo udari. Čovjeka ne vidim nikog. Ali vidiš auto, ali vidiš nekog u auto. Evo ih, evo ih, evo ih, evo ih. De. A. Ja nokovan. Taj oso gore, njega ću ja da rešim. Jel nokovan ovaj dole? Da, kod drve taj. Ubi ga. Ne mogu, ne vidim ga. Hiluje se ovaj, evo ga.
Pazi, on će morati izaći da digne ovog njegovog. Ja s druge strane da ga čekam. Kako polako šeta kad... Nema ga, idi ti tamo, ja ću odavde, idi tamo kad njegovom dole. Eno da puca. Uf. Pa, izrašetao sam ga, jebem ti pušku. Ga vidiš? Pa ne vidim ga, brate. Bravo, rokaj ga, ja mu idem okolo. Bravo, bravo. Lutaj tog dole, ja ću ovo gore. Pa gde je taj dole, ja ga ne vidim, ne znam gde je. Dobro, ićemo zajedno. Ajde, idi ti kod njega, brate, počeo znaš gde je. Ajde. Evo ti ovaj gore, jel' dole. Evo ga ovdje, vem te. I legni ka lutaš. Mama. Šta je ovaj ima uzi? Mamu mu jedan, sad će uzmeš bolje od mene. Nema šta da uzem, nema ovaj ništa. Veruj mi da nema. Naoče relikije. I toliko. Metkovi. E, ćao. Šta taj ima? Ništa. Da laješ čim si se zadržao. Nema ništa, na života mi. Povedo. Meni tu pola stvari treba. Što ovo jadna beda nema lebe? Uproši me grom jeba. Udri grome, prosvetli mi put. Auto sletao. Ja vidim auto sletao od nekud. Dakle, reka u pičku. Odlično, bravo. Kako sam ih izrešetao, nemaš pojma. Nema ovdje da više ništa. E svijedo, što više ležiš, to je bolje, teže te vide. Sam se nadrogirao s njima. Sad imam neku mini volju. A imaš vodu neku da... Mislim sok onaj energy. Ma kako. I bandaž ne mogu da koristim. Ajmo u bagi. Ajmo u stvari peški, imamo zonu. Mada je ovdje ovdje da suštekam negdje. Sjeven gum. Ko, tebe gađe? Ja sam gumo sjevo, ajmo. Ah, sjevo dao. Idemo u onu kuću ovamo, pa ću ih čekam tamo. Neću u kuću da idem. Ajde bre, ulazi. Neću, ja ću pre da legnem negde, nego da idem u kuću. Ću kisnem kit cigan, ali neću da idem u kuću. Gledam sa puta 4, gledam da li ima neko, reci. Ja sam oplako kad sam gledam onaj klip, znaš, kad sam tu jebem ti arati, znaš, kad sam tisao sam jebem ti arati. Koji klip? Onaj, znaš, kad si igrao Apex, kad se odvalio miš. A, morao sam. Znaš, tu jebem ti arati, da. Sve sam psao i crno i... Čekaj, ima. Nije. Vrati, jebem ti drveće kao protivnici. A kiša šugava pada. Bem ti mod kad su ga ubacili. Kako ide live vreme? Jel možda viš, ne može? Ču da im čak. Imam plantar. Uf, umoča se jebo. Gde je sad, dugaći? O, mi se močao, brate. Šta ti je čutiš i sad je dalje? Radi ekstra. Znaš kako dobra slika, samo tebi glava malo manja na ovaj face. A ja sam smanjio, brate. Loše je jako, to što si smanjio. A ja povećat ću event. Koliko da poveća? Ma ne čačkaj sad konja.
ne mogu. Neće da idem tamo. Ne mogu. Jebote, nigde nikoga nema. A što je tamo otišao, brate? Na visinu vidim sve. Puta 4, ja pa gledam. Gle, noge što sam iskrivio. Biš žibri budal. Baš je dobra slika, pičko. Viš da, ovo je Apex, čumena Apex PUBG, treba da se kampuje, brate, da vidi ga lepo. A ti ostane vas dvoje, ti zadnji zoni. Ali mi smo u sve zone, pa nam ne valja. Sve klupo, u Fortniteu možeš... Ja tu malo, odo malo gore. Šta gadaš u Fortniteu? Možeš da buildaš, tu ne možeš, tu može tu umije koliko padać. A ovo ti je realnost, brate, a Fortnite je igrica. Polako, ne mora da trčiš, jebat, nije fora da nas vide. E to ništa neče, brate. A Remi, kakvi mikrofon ti to imaš, brate? Kaki mikrofon ti to imaš? Od kamere. Pitam, a ti Vlado ne čuješ zato što mi pričamo? No zvoni nešto, brate, ne zvoni nešto. Zvoni možda moja tastatura, previše jak udaram kad igram. Smanj, čak. Palim televizor. Kako ih nema nigde da ih crtnemo malo? Ovo brdo, Lado, u, nismo u krugu. Brate, sam se pojavio. U jebote, gle. Sad slabije čovjek, sad bolje čovjek. Gle, majmune, gdje je krug, ajmo. Ajmo gore. Jao, da, Lado, ajmo tu na ivici da budemo na brdu. Ako već nema neko. Sada je dobro čovjek. Da, ali kad ćutiš onda šušti nešto. Da, šušti, šušti. Sad. Sad nema. Pazi, Lado, da ne naletimo na neke što leže u pičku, lepo mater. Ja vijem to. Reci. Reci, ja ga sutem na to broću. Pa nisam te čuvao. Ništa te nisam čuvao. Čekaj, Lado, proverimo ovdje u kuću da li ima neko. Otvorena su vrata. Uff, ajmo. Uff, odlično, mi ćemo da da vidimo, tamo je čistina, bato, samo legnemo. Motor, čuč. Eno ga dole. Pratim ga. Tu će da stanu, odlično, znamo gde su, ajmo. Uff. Odakle? Uf, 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 leđa, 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 brdo, leđa, na brdo su. Ne vidim. Na vrh brda tu. Ja gotovo, brdo. Kad ne znam se sakriješ. Odmah legneš. Sakriješ se gleda koliko drvo, brdo. Snajperom je zveknuo, brdo. Ne vidim ih, mamu mu mrtvu jebem. A
mogu da pretrčiš, nema šta da izgubiš. A, vidio sam ih, odlično. Ovo, evo ga lik pored mene, jebote, idu pičku mate. Dva lika ispred mene. Evo ga. Ma čao bre, evo ih dvoje dole i jedan gore, evo sad se gađu medisonom, a mrš u pičku mate. Umra ovako glupo, ovo jebo mater. Skonta su idu gore na visine neke u pičku mate, visina brda. Brate, ovo katastrofa.